7, 8, 9, 10, 11, 12. Pa to i nije tako puno. A šališ se? Kako misliš da pročitaš 12 knjiga za vikend? Princeza Celestija očito misli da mogu, inače mi ne bi zadala da toliko čitam. Ne namjeravam je razočarati. Pa, ako je tako, bolje je da ne namjeravaš ni spavati. A zašto ne uzmiješ ti slobodan dan? Stvarno? Zašto ne? Ja ću da budem zauzeta čitanjem. Imam dug popis stvari koje čekam da uradim. Da. Dotaći nos jezikom. Gotovo. Igrati bongo na stomaku. Gotovo. Pomirisati svoje prljave noge. Gotovo. A nije mi trebalo toliko puno vremena kao što sam mislio. Moj mali poni, moj mali poni, Moj mali poni, od danas moj iskren prijatelj. moj mali poni, U moj život lako ući će on, avantura zabava, s njim je tako svaki dan. Širi ljubav, volite, tvoje snove u javu pretvorit će. mali poni, Mi smo stvarno bliski prijatelji. Šta da radim, šta? Vožnja u balonu. Ne! Čekaj! Odbjegli je balon! Pardon! Ovo je bilo jedva. Čini mi se da se nalazim usred mračne i strašne, uvijek slobodne šume. Šta je to bilo? Ma hajde, Bodljo, samo zato što je ova šuma puna divlji i opasnih životinja, ne znači da ćeš da ih i vidiš. Ajde, uhvatite me vi velike gorile! Bježi! Bježim, bježim, bježim! Buklina, pa to je bilo odlično. Ispalila si na njih do kamenje kao da su rakete. Spasila si mi život. Spasila si mi život. A ne pomeni to, Bodlja. Hajde, trebali bi da se vratimo. Imao sam sreće što si bilo ovdje. A zašto si bilo ovdje? Pa vidjela sam balon kako lebdi, a nikog nije bilo na njemu, pa sam došla da vidim o čemu se radi. Pretpostavljam da si ti. Da, ja sam došao da vidim kakav je to balon. Da. Dakle, riješili smo tu misteriju. Idemo odavde. Hvala što si me dopratio, Bodlja, to je bilo jako lijepo od tebe, ali sad imam nekog posla koji moram da se pozabavim. Pa, vidimo se. Kakvog posla? Evo ja ću. Jako lijepo. Pa to je najmanje što mogu da uradim za tebe. Spasila si mi život. Ma nemoj, Bodlja, zato služe prijatelj. Ne moraš da mi uzvratiš uslugu. Pa moram, da. Šećer u redu je, ne treba. Buklina, ne razumiješ. Ovo je nešto što zaista moram da uradim. Pa ja ne bi da te sprečavam u nešto što trebaš da uradiš, jel tako? Dakle, šta treba da uradim? Pa Alina je tamo, kupa malog Pigingtona. Htjela sam da joj pomognem, ali eto, ti joj možeš pomoći umjesto mene. Ja jurim. Buklina je rekla da mogu da ti pomognem. Odlično, svaka pomoć mi je dobro došla. Čekaj samo da Buklina
Jabuklina, vidi kako sijaš. Tada! Odlično ste to uradili. Jabuklina, mogu li da idem? Ne bih da zakasnim na sastanak kluba boraca za biljak. Spremamo se za skijanje na vodi. Na to se svakako ne smije zakasniti. Biljak za skijanje, čekaj me! Bože, ti možeš da ideš. Reći ćemo da si mi otplatio dug i onda smo kvit, da znaš. Šta? Ma ne, nismo ni blizu da budemo kvit. Molim te, Jabuklina, moraš da mi pomogneš da ti još nešto pomognem. Ma ne znam, Bodo, osjećam da nije u redu da ti radiš stvari umjesto mene. Molim te, Ma ne mora. molim te, molim. Ali ne treba. Molim te, molim. Dobro, evo, možeš da pomogneš baki Smith i mene da pečemo. Pite, pomaže mi Jabuklini da peče pite. Bodljo, maleni, možeš ti da nam doneseš još nekoliko jaja? Evo stižu. Žao mi je, Jabuklina. Daj mi nešto da počistim. Stvarno ti hvala na sve što si mi pomogao šećeru, ali sada ću ja sama. A ne budi smiješna, meni je to čast i dužnost. A danas je samo početak. A šta to govoriš? Spasila si mi život. Prema kodeksu Zmaja Bodlje dugujem ti dug života i moram da ti služim. A Iskra, zar ne trebaš i njoj pomagati, a? Imate pravo, moram da joj javim vijesti. Nadam se da je neće previše pogoditi. Odmah se vraćam. Hajde, Bodljo, ovdje se radi o tvom zmajevskom etičkom kodeksu. Moraš to da uradiš. Možda Iskra i ja nećemo više biti prijatelji, ali neće biti isto. Ali tako mora biti. Iskro, Jabuklina mi je upravo spasila život od užasnih pravovukova koji jedu zmajeve. I kao što znaš, ja se držim svog zmajevskog kodeksa, što znači da ja moram služiti do kraja svojih dana i to njoj. Siguran sam da razumiješ. Bila mi je čast biti tvoj lični asistent. Dobro zvuči. Kaže da je bilo u redu. Stvarno? Tako, uz iskren blagoslov, slobodan sam da ispoštujem svoj kodeks i da te služim. Zauvijek, da. Vidi šećeru, ja skroz poštujem taj tvoj zmajevski kodeks, ali zaista ne mogu da izdržim da me stalno služiš. Molim te, Jabuklina, moj zmajevski kodeks je dio mene. Moram biti pošten prema samom sebi. Ako mi ne dopustiš da to uradim, više neću biti plemeniti zmaj. Pa sad, ne mogu da dopustim da se osjećaš kao da nisi plemeniti zmaj, zar ne? Odlično, onda od sada tvoja želja je za mene zapovijed. Dobro. Ja želim da... Da mi pomogneš da odnesem malo te pite. Divnoj. Aj, dobro. Ja sam im pomogao da je naprave. Fuj. Izgledaš divno i dok je žvačeš. Ko još izgleda lijepo dok žvače? Hajde uzmi još malo. Dobro sam jela za ručak. Pa tek je 10 sati. Za doručak ću da kažem. U redu. Pa možda bi mogla da odneseš njen tanjir u kuhinju i opereš ga. Kako ti kažeš? Šta je to bilo? Spasila sam Bodlju od neki drvovukova uvijek slobodnoj šumi i on sad smatra da mora da me služi za uvijek. Ja bih sve dala da imam nekog ko mi je doživotni dužik. Taj bi mi neko spremio ormar i radio mi pedikuru, pomagao sa šivanjem i... Dobro, jasno mi je. Nekom ponju bi rad za tebe predstavljao ostvarenje sna. Ali ja ne volim da Bodlja misli da mi nešto duguje.
Aj, probala si tu pitu. Nekad njegova pomoć nije baš od pomoći. Imaš li možda neku metlu koju bi mogao da posudim? Ej, divna, šta ima? Jabuklina je spasila Bodlji život i sad mora da joj služi zauvijek. Super! A šta sam rekla da radi? Da ti pere veša, a očisti sobu, pomogne u pisanju romana? Ja pišem o toj fantastičnoj Pegazici koja je najbolja letačica i ona postaje kapetan Vandermaltova. Kako si samo nadošla na taj tako izvanredno razrađen zaplet? Pa došla mi je. Radi se o tome da ja stvarno ne želim da mi služi za uvijek, ali ne znam kako da ga spriječim. Pa to je lako. Neka ti pomogne u nečemu što je jako, jako teško. Ne znam, ne želim da ga povrijedim. Ma nemoj, pa odustat će prije nego što bude imao priliku da se povrijedi. Prepustite o meni. Dakle, Jabuklina mi je trebala pomoći da naslažem stok sjena da vježbam prolazak kroz njega, ali danas se osjećam posebno snažnom. Stvarno? Da, stvarno, pa ću se zato umjesto kroz sjeno probiti kroz kamenje. Kamenje? Da, ogromnu gomilu kamenja, a ti ćeš da je napraviš. Stvarno? Da, mislim kad već pomažeš Jabuklini. Da, pomažem, tako propisuje zmajski kodeks. Onda to uradi. Vjeruj mi, ovo će sigurno da uspije. Pa ja sam bila sigurna da će da odustane nakon 3 kamena. Bože, da sam na tvom mjestu ja bi se pravila da nemam ništa za njega da uradi. A zašto se toga nisam sjetila? Je li dovoljno visoko? Dosta je visoko, ajde siđi, Bodljo. Loša vijest, na kraju napravio cijelu kulu od kamenja. Dobra vijest. Moram da razvalim kulu od kamenja. Možeš ti to? To je bilo fantastično! To! Wow! Hoćeš opet Šarlota? Jabuklina može opet da ti napravi kulu. A kad kažem Jabuklina, mislim naravno na sebe. Naravno, zašto ne? Ne! Mislim, Šarloti više ne treba tvoja pomoć, moja pomoć, ne treba joj. Jel' tako, Šarlota? Da, mislim da mi ne treba za sad. Ni meni, ne mogu da se sjetim ničega za što bi mi trebala pomoć. Ne moraš više ništa da mi uradiš. Kako to misliš da ti nemam ništa pomoći? Upravo to, ništa više, ne želim ništa više. Ali ako ti ne pomažem, kako ću znati da sam plemeniti zmaj? Možda ti treba pomoć za nešto što ni sama ne znaš da ti treba. Mislim da bi znala da joj treba pomoć. Možda ne. Možda Jabuklini treba pomoć da shvati gdje joj treba pomoć. Naprimjer, možda te svrbe leđa. Pa sada je to prija. Eto vidiš. Možda ti treba pomoć da se sjetiš svoje omiljene pjesme. Zmaj je najbolje stvorenje na zemlji. Nije on samo za čuvanje blaga. Mislim da to nije njena omiljena. Ili ti treba pomoć da dišeš. Dišem, sigurno mi ne... Eto vidiš, ima toliko toga gdje mogu da ti pomognem. A ne moraš da se mučiš ni da se sjetiš. Ne, ja ću da se sjetim, pusti. Kako želiš? Iskro! Iskro, jesi ti tu? Iskro! Izvini, nisam htjela da te uplašim. U redu je, samo trebam odmor. Šta se dešava? Ja znam da ti je bolje rekao da će da se drži svog zmajevskog kodeksa i da me služi za uvijek jer sam ga spasila od drva vukova i da je to tebi u redu, ali... Stani malo, šta? Rekao je da ti je sve ispričao. Pretpostavljam da si možda bila malo rasijana kad je to pričao. Da, možda malo. Trebalo je da znam da ga ti ne bi tek tako pustila. Sad kad znaš što se dešava, možda možeš da ga urazumiš. Jabuklina, željela bi da mogu, ali pričamo o zmajevskom kodeksu. Znaš koliko to je za jednog zmaja važno? U svakom slučaju saznajem. Postoji samo jedan način da Bodlja smatra da ti je vratio dug. 70, 71, 72, 73, 74, 75. Slušajte svi, Bodlja mora da mi spasi život. Hoćeš da ti ispalimo iz topa u osinje gnjezdo i damo Bodlji mrežu za leptira da tuhoće prije nego što dođe do gnjezda i ubodate 1000 ljudskih osa. Ja ću da stavim brkove. Ne. Napašće me drvovuk. Ne mogu ipak da stavim brkove.
dam znak, Rozeta i Dino će strčati šume bježeći od drvovuka. I ja ću da počnem da bježim, ali onda ću da se pravim da mi je zapelo kopito. Zamolit ću Bodlju da mi pomogne osloboditi svoju nogu, a on će to da uradi i ja ću da pobjegnem od strašnog drvovuka. Pošto me je spasio od sigurne propasti, Bodlja će smatrati da smo kvit. Jel svima jasno? Aha. Potrudit ću se. Samo jedno pitanje. Da. Ne. Kako hoćeš? Svi smo spremni da odigramo svoje uloge, a jesi li ti spremna da odigraš svoju ulogu? Kako to misliš? Pokaži mi svoje najbolje izvođenje Dame u nevolji. Pa, da... Je li ovako da? Apsolutno užasno. Na tome treba ozbiljno poraditi. Prvo, moraš da podigriš prednju nogu do čela. Ovako. Jabuklina! Nema vremena, dolazi! Ovamo, Bodljo! Rekla si da želiš da nešto uradim. Da, ja sam mislila da bi možda mogao da sakupiš ovo lišće za kompost i da... Svakako. Da, usput, na hektarima slatke jabuke ima tačno 567 vlati trave, ako nisi znala. Ne mogu da vjerujem da svaku prebrojao. Pa, ti si mi rekla, kao plemeniti zmaj koji poštuje zmajevski kodeks, ja... Ovo je bilo jako bjedljivo. Drvovuk! Gotove smo! Vidiš, eto tako. Kopito između dva kamena! Ne mogu da trčim! Ja sam dama u nevolji! O, pomozi mi! Čekaj malo. Ne mogu da čekam! Spasi me od strašnog drvovuka! Pa da, bio bi strašan da nije lažan. Dobro si skinula zvuk kanđi. I urlik je bio kao pravi. I detalji na licu su prilično dobri. Ali zaboravila si jedno. Njegov zadah. Nanjušiš ga na kilometar. Prekasno. Da. Drvovuk! Drvovuk! Jabuklina, dođi! Ma ne mogu! Stvarno sam zapela! Ne glupiraj se! Bježimo! Ma daj! Zaboravi, Bodljo! Moraš da bježiš! Zaboravi više svoj zmajevski kodeks i bježi! Ne! Moram da te spasim! Bježimo odavde! Šta se desilo? Mislila sam da ste iza nas. Zapelo mi je kopito i onda je drvovuk išao pravo na mene. Čekaj, stvarno se zapela? Aha! Ali Bodlja je uzeo kamenčić i spalio ga pravo u usta tog ogromnog drvovuka. I spasio mi život. A nije to bilo ništa. A nije da nije. Naravno, mislim, ne bi meni trebala pomoć da nisam htjela da insceniram lažni napad drvovuka. Da, a zašto si to htjela? Ja znam da je taj tvoj kodeks tebi jako važan, ali ako se to ponovi, možda bi ipak mogli da primjenimo moj kodeks koji kaže zato služe prijatelji, da ostavimo na tom.
Obećavam da neću misliti da si išta manje plemenit. Meni zvuči super. A možda da izbjegnemo situacije kada jedno od nas treba ono drugo da mu spasi život. Dogovoreno. Hvala, Bodlja. Zadovoljstvo mi je. Ne znam šta bi bez tebe. Ne, stvarno volim da ti pomažem.